Samo ti kažem, sad će gledalci da sede kod kuće i da razmišljaju. Sad će gledalci da razmišljaju kod kuće, jao, Jovana Jeremić i Tanja Savić u istom studiju, ovde će da vatrira. Pušto vas dve ste, šta, tu nema. Ništa, ništa, Jovana, pusti ih malo, neka oni sad... Neka razmišljaju. Kako je, to Plavuša i Crnka. A da vas malo razmesti vas dve. Ozbiljno ti kažem, mnogo ste blizu, znaš, i počeli ste tu neke... Da se odaljimo. Čudne stvari se događaju. Šta, energija, ja sam sada upoznala Jovanu prvi put. Evo vas razmesti, pošto sam ja najstariji ovdje po razrednimu dođe. Prvi put sam je upoznala i mogu reći da je ovako baš pozitivno luckasta. Baš i... Jovana. Ne, Jovana je samo... Luda je, luda je. Uvek, izvini, izvini. Ona nosi ovaj laptop i samo gleda rating. Rating. Tablet. Da. I sad, ako je rating kaže... Uhvati ognjena za gušu. Ne, ne, Jovana, čim počela pada rating za gušu, predi. Ja mislim da svako ko pravi žurku, mislim da svako treba da ima Jovanu Jeremić. Apsolutno. Na žurci. Apsolutno. Ima dobro grejanje, taj što pravi žurku ovako ima. Ako je grejanje, ko u Vremovcu što je bilo... Doktore, ja se samo ovako oblačim kod Ognjena Amidžića. Aha. Da. Kod njega mogu da dođem ovako polugola i da mi odlično stoji ova haljina.